always football. Ej! Ne radi to. Ne radi to njoj. Nemoj da si je napala. Ona je najmirnija. Jebše ti, idi u kurac. Šta je beba bila? Banditu, baš me grizeš. Baš si opasan. A šta sad? A to sam tvojom tati radio, da te naučim da ne grizeš. Beba, šta je bilo? Pa ti si meni mali. Ej, uve, ti si dobar. Ti si dobar, samo nema zloće bate. Šta je bilo? Tinice, šta je?